Ispred stana u Boru u kom živi porodica nestale devojčice Danke Ilić, polomljena je sigurnosna kamera koja je snimala deo zgrade baš ispred stana ove porodice. Utvrđuje se da li je ta kamera, ali i druge kamere iz same zgrade, snimila nešto što bi bilo od koristi za istragu. Veruje se da bi ugao koji je kamera pokrivala mogao biti od koristi u istrazi, međutim nije još uvek poznato ko je polomio tu kameru i iz kojeg razloga. U nastavku videa otkrivamo sve detalje o nestanku kamere, kao i o koracima koji su se čuli tokom noći iz stana porodice Ilić. Komšije iz zgrade u kojoj žive Ilići kažu da je Dankin otac Miloš dolazio sa policijskim inspektorima u stan pre neki dan. Inspektori su sigurno pretresli, odnosno pregledali i njihov stan i obavili sve potrebne provere u potrazi za eventualnim dokazima. To nije ništa neobično u ovakvim situacijama, objašnjava nam izvor. Komšije kažu da od 26. marta kada je Danka nestala, prvih par dana nisu viđali Iliće, a onda su videli Miloša. Oni dodaju da su pre neku noć čuli korake u njihovom stanu. Miloš i Ivana su tu već neko vreme, čuli smo korake u toku noći kao da neko stalno šeta iz jedne sobe u drugu, ali nismo ih sreli. Ujutru kad krenem na posao, prolazim pored njihovih vrata, baš sam primetila da je skinuta kamera, začudila sam se što li su je skinuli, ali ko zna. Posle smo razmišljali, šta ako je neko pokušao da im obije stan, ne znaš kakvih ljudi ima, a svi su čuli kakve muke proživljavaju, znaju da tu nije danima bilo nikoga. Podelila je sa nama komšinica koja živi u zgradi gde stanuje porodica Ilić. Miloša sam sreo u hodniku, zajedno sa njim su bili i dvojica inspektora u civilu, vidi se da mu je teško, pognute glave je bio sve vreme. Ja izlazim iz stana, a oni ulaze, ali nisam mu se javio, ne bih znao ni šta da mu kažem, ispričao je komšija za Kurir. Inače, inspektori su uzeli i snimke sa komšijskih kamera, ne bi li na njima uočili nešto. Te kamere mogu da pokažu ko im je dolazio u posete u poslednje vreme, da li se neko šunjao oko njihove zgrade ili stana. Da li je neko 26. marta, kada je majka povela decu u Banjsko Polje, neko eventualno motrio na njih ili ih pratio. Bukvalno se sve proverava i analizira, kaže izvor. Podsjetimo, dvogodišnja Danka Ilić je nestala 26. marta oko 13:45 časova. U trenutku nestanka, nosila je ljubičaste pantalone, maslinasto-zelenu jaknu i kosu vezanu u rep. Ima smeđu kosu, braon oči i visoka je oko 85 cm. Zbog njenog nestanka u Srbiji je prvi put aktiviran sistem Pronađi me.